Serijal priča iz trofejne sale košarkaškog kluba Partizan nastavljamo sa čovekom koji je jedan od članova zlatne generacije koja je donela u ovu trofejnu salu najvredniji trofej, trofej osvajača prve Evrolige, to je ono, ajde, što mnogi mešaju sa kupom šampiona koji se igrao do sezone 90-91, kada su samo šampioni nacionalnih prvenstava igrali to takmičenje. Nakon toga su počeli da igraju i drugo i treći plasirani, kao što je bio slučaj u sezoni 91-92, kada je Partizan postao prvak Evrope. Čovek koji je nosio crno-beli dres, koji je obavljao i danas obavlja izuzetno važne funkcije u našem najtrofejnijem klubu, Mlađan Šilobad. Šiki, serije uvek počinjemo sa pričom kako si došao u Partizan, ko te doveo, ko te kontaktirao i kako je to izgledalo, uz naravno kratak osvrt na period pre toga i gde si bio. Da, pa ja sam u košarku počeo da se bavim s nekih 10-11 godina u Bačkoj Topoli, tada se klub zvao Ečeg, i da kažem, zaslugu za to što sam došao u Beograd da igram košarku pre prvo u Crvenu zvezdu, pa posle u Partizan, su imali Goran Miljković Finac i Marin Sedlaček. Krivac je, da kažem, ta jedna utakmica koju je tadašnji klub Ečeg igrao u Pioniru protiv Crvene zvezde, gde sam ja dao nekih 25 poena, ne znam da sam imao nekih 15 godina, igrao sam protiv ekipe mog uzrasta, gde su bili Mirko Pavlović i recimo Rastko Cvetković, i tu su me zapazili, praktično posle par dana su došli kod mene kući da me vrbuju da dođem u Beograd u Crvenu zvezdu. Ja kao klinac koji je samo sanjao da će igrati neku prvu ligu, nisam mogao to da odbijem i ostao je, da kažem, neki dogovor bio, pošto sam bio neki prvi razred srednje, u to vreme se, da kažem, škola razdvajala na 9. i 10. onda posle toga je bilo usmereno obrazovanje. Dogovor je bio sa mojim roditeljima da posle, da kažem, 10. razreda pređem u Beograd i ovde upišem školu. Upisao sam Petar Drapšin školu i da kažem, obreo sam se u juniorima Zvezde. Posle godinu dana sam počeo da igram za prvi tim kad je bio Moka Slavinić trener i, da kažem, tu neku već prvu sezonu sam dobro odigrao. Baš prva utakmica moja u prvoj ligi je bila protiv Partizana, gde sam stvarno dobro odigrao i tu me, da kažem, i Partizan onda zapazio. Odigrao sam, da kažem, tu sezonu baš dobro, sledeću već kreću, da kažem, problemi sa Zvezdom, nisam hteo da produžim ugovor. To je Partizan iskoristio i, da kažem, ostvario kontakt sa mnom i onda posle toga sam potpisao praktično četvorogodišnji ugovor sa Partizanom, što je bio i moj najbolji potez u karijeri, jer već sledećih godina osvajamo kup šampiona sa Partizanom. Kako je to bilo? Ko te kontaktirao? Ko te doveo? Kako su izgledali ti dani? Koga si znao u Partizanu? Pa ja sam tada bio reprezentativac tadašnje Jugoslavije, juniorski. To je ona generacija Srbobrana, je li tako? Ne, to je generacija iz Edmontona. Srbobran je bila ranija generacija i trener juniorske reprezentacije je bio Dule Bojošević. Praktično tu ostvarimo prvi kontakt i počinjem da treniram prve treninge sa Duletom i praktično posle toga Saša Danilović, moj današnji kum, ostvario je prvi kontakt sa mnom i, da kažem, ispipava da li bi bio zainteresovan da pređem iz Zvezde u Partizan, gde sam ja prihvatio, naravno, jer moram da kažem da na mene utisak najveći ostavila ta generacija Divca Paspalja i ostalih iz Gana 88. gde sam ja tad imao nekih 17 godina i, da kažem, moj utisak je bio takav da je to najbolji klub koji radi najbolje sa mladima i ta neka mladost koju su oni tad imali i koju smo mi postali, da kažem, kad sam ja došao, imali, to je nešto što me privuklo i što mi je, da kažem, bila od uvek želja da zaigram u takvom jednom timu. Kako je bilo, u suštini, ti si
ajde da kažem, primećen i bio si želja Duleta, a onda si došao Dule i otišao. Jeste, pa ja sam, da kažem, ugovor potpisao već negde, ja mislim, januara 1991. Dule je još uvijek bio u klubu, onda posle toga Dule se nešto posveđao sa ljudima u klubu, da sad ja ulazim u to šta je bilo, uglavnom Dule praktično odlazi u Zvezdu, a ja dolazim u Partizan, tu je uz mene bio i Rebrača koji je bio u reprezentaciji, praktično ja i Rebrača smo zajedno došli te godine kao dva reprezentativca juniorska i da kažem osvežili tadašnji tim Partizana. Dobro, znači ti nisi imao ono što smo pričali sa Stragim i drugima, tu priču da si igrao sa Željkom, pa je onda postao trener, nego ti si odmah došao na njega kao trener. Jeste. Kako je to izgledalo tada? Radi sa Željkom i posebno sa profesora. Pa ja sam Željka upoznao i ranije, da kažem, bez obzira što nismo igrali zajedno, igrali smo i jedan protiv drugog i da kažem, negde smo imali prilike i da sedimo zajedno i da pričamo. Naravno, u to vreme nisam razmišljao uopšte da će biti trener, ali smo pričali malo o košarci i onda sam video da je čovek koji, da kažem, znanje košarkaško drži u malom prstu praktično. I tad kao igrač videlo se da je to čovek koji razume košarku mnogo više nego drugi igrači. Profesor, rad sa njim, kako je to izgledalo tog leta 91. Pa da kažem, evo, tog leta smo mi, da kažem, igrali to svetsko prvenstvo u Edmontonu, gde smo bili četvrti, to je generacija Shaquille O'Neala, koji nije tad igrao, ali recimo, interesantan podatak. Mi smo se vratili sa tog prvenstva, to je praktično posljednja reprezentacija Jugoslavije koja je nastupala. Ko je tu bio? Hrvati nisu htjeli da igraju polufinale, finale. To igraju Mršić, Veljko Mršić, Čizmić, Pejčinović, sad ne mogu sad se setim svih imena. Uglavnom u toj reprezentaciji je igrao i Bodiroga, Tarlać, Rebrača, Lončar, ja, tako da nas trojica se vraćamo sa tog svetskog prvenstva i počinjamo pripreme na Kopaoniku gde se praktično prvi put ja susrećem sa Radom Željkom. Tako da, sećam se da smo od početka baš radili jako i da smo imali te sezone i predsezone, da kažem, smo imali dobru turneju po Grčkoj, Italiji, Španiji, tako da imali smo odmah te neke jake utakmice. Te godine, kao što znate, igrali smo i one kvalifikacije praktično sa Solnokom, gde smo pobedili dve utakmice na strani. Da kažem, kad si spomenuo profesora, profesor je tu, to je već poznata priča, već je tad počeo da priča kako nećemo proći jer igramo dve na strani, to nije dobro što smo prihvatili da igramo dve na strani, međutim Željko je bio ubeđen i verovao u taj tim i nije pravio pitanje uopšte, tako da smo vrlo lako dobili dve utakmice. Profesor stvarno imao nameru da ekipa igra Kup Korać, da ne igra Euroligu? Pa, u tom momentu je to možda izgledalo i logično, mislim, to sad, kad je sve prošlo, to možda izgledalo nekome smešno, međutim, mi smo stvarno bili nov tim i vrlo mlad, i ja mislim, možda čak i najmlađi tim koji ikad osvojio Euroligu. I onda nekako profesor je bio oprezan, tako da nije hteo da se mi tu potrošimo i izgorimo, ili kako već bi to on mogao da kaže, i smatrao je da nismo još zreli da nešto napravimo u tom Kupu šampiona. Mnogi su zbijali šale, ili kada gledaju snimke iz tog doba, a bili ste mladi, pa je dopustite, bili ste mršavi, jedno i ti, Rebrača, dobro, Stragi nije bio što je bio, Kopriva, ajde tu i tamo, ali bili ste, kada kažem, prilično mršavi, ali ono što je bilo primetno, svi ste, duše, Rebrača malo kasnije, imali ruku, svi ste, svi centri, sva četvorica, šutirali ste, izlačili ste, bili ste preteča nečega što možda pre vas nije bilo. Jesu bili centri, ono još ono klasični dole, igrali su, vi ste se izlačili, šutirali trojke i... Pa, da kažem, ja sam u to vreme bio više četvorka nego neka petica i koristili su me i na petici jer praktično Rebrača i ja smo bili najviši u ekipi, Kopriva i Stragi su bili po 2-5. Da, ali očekaj, delali ste baš kao deca. Pa jesme, ja sećam se da sam te godine imao neka 94 kila, mislim, posle sam završio karijeru sa nekih 112 kila recimo, što je bila neka
normalna težina za centra, za tu visinu, ali još smo bili klinci, da kažem, ali ono, bili smo žilavi, dobro smo trčali, pokretni smo bili, imali smo, što ti kažeš, i ruku, mogli smo i da širimo igru i to je negde i pravilo probleme drugim ekipama. Koliko ste da trenirali? Pa treniralo se baš dosta, ali nama je to bilo normalno jer smo nekako tako navikli. To je nekih 5 sati dnevno sigurno bilo. Pre jutarnjeg treninga smo mi mlađi uvijek dolazili sat vremena ranije da radimo dodatno. Posle je bio trening nekih sat i po još posle toga i popodne je bio trening 2-2,5 sata. To je bilo sasvim normalno u to vreme. Kako su tvoje sećanje iz Fudbal Brade? Iz boravka tamo? Imali utakmice koje posebno pamtiš, treninzi van treninga, putovanja? Pa, pre svega, sećam se tih putovanja, gde smo uglavnom išli preko Ciriha, gde, da kažem, konekcija je bila takva da smo nekad čekali po 6-7 sati, možda i više, na aerodromu za sledeći let. Ali nekako nam to nije teško padalo, to je ta neka godina kad već počinje rat kod nas. I, da kažem, bili smo privilegovani što smo uopšte mogli da putujemo u to vreme i negde smo bili generacijski jako blizu jedni drugih i onda nam to nije teško padalo. Družili smo se, provodili smo vreme. Nije tada bilo vreme kao danas ovih telefona i interneta i ne znam čega, gde su uglavnom igrači okrenuti ka tome. Mi smo bili više okrenuti jedni prema drugima i baš smo provodili dosta vremena zajedno, tako da mislim da je to negde i na kraju dalo rezultat jer smo se stvarno osjećali kao jedna porodica koja je negde morala da izbegne da bi igrala i mi tamo kad smo došli u Fudbal Bradu prvo nismo znali ni gde je to, to je neko predgrađe Madrida bilo, mi tamo kad smo se pojavili to je nova sala bila tek otvorena. Oko sale nije bilo ništa, bukvalno kao na poljani nekoj da je sala napravljena, ali su bili uslovi stvarno odlični, imali smo i dobar hotel, spavali smo u Madridu, to je nekih, ja mislim, 45 minuta bilo od hale, tamo kad smo došli, kad smo prvu utakmicu odigrali, praktično smo bili stranci i mi i publika, ali jako brzo smo se nekako skapirali, kliknuli, da li smo se baš njima svidjeli zbog toga što smo bili toliko mladi i poletni i neku energiju našu tu pozitivno su osjetili i oni i onda da li iz nekog sažaljenja u to vreme jer bi oni znali šta se dešava kod nas u Jugoslaviji tadašnjoj, nekako su nas zavolili i mi smo se vrlo brzo osjećali tamo kao kod svoje kuće. S kim si se najviše družio ili s kim si bio i cimer? Pa sa Sašom Danilovićem, još od tih vremena sa Sašom sam bio najbliži i Saša najviše sa mnom. To moram da kažem da je ta godina isto bila jako teška i za njega, jer njemu su roditelji bili u Sarajevu. Nije se znalo što kažu da će se izvući iz Sarajeva. Oni ljudi nisu htjeli da idu iz Sarajeva zato što su imali tamo neki stan. Ceo život su radili za taj stan, pa onda je negde i razumljivo. I ljudi u to vreme su mislili da će se to vrlo kratko trajati, da će se to smiriti. Niko nije znao da će to trajati 4-5 godina koliko je bilo posle trajalo. Tako da sam, od početka sam s njim najviše provodio vreme i u Beogradu kad smo bili, stvarno najviše smo se družili. Onda, naravno, sa Stragijem, sa Rebračom, sa Lončarom, to je bilo neko moje uže društvo, da kažem. Kada ste, i da li ste uopšte počeli da razmišljate da može nešto da se desi, bili ste četvrti u grupi, išli na prvog, jedna utakmica u Beogradu, dve u Bolonji, brejk u Bolonji, odlazak na Final Four. Da li je bilo nešto u glavama? Da li ste razmišljali o Final Four ili je to sve spontano nekako došlo? Pa nismo razmišljali o Final Four. Da kažem, slagali bi kad bi rekli da je tako bilo. Ali jednostavno smo išli iz utakmice u utakmicu i kad smo ušli u četiri ekipe, prvo je to bio veliki uspeh za nas. I baš sećam se da je neka utakmica u Milanu praktično napravila tu prevagu da smo ušli u četiri ekipe i to je već bio super uspeh za nas jer, kažem, pred sezone nisu nam davali nikakve izglede, međutim, kako smo ušli u te četiri ekipe, išli smo kao četvrti na prvu ekipu iz druge grupe, to je Knor, tadašnje Bolonja, gde se tokom cele lige pričalo kako je ta grupa u stvari mnogo jača od ove naše, ali negde smo
da kažem, živnuli kad smo saznali da ćemo igrati ipak jednu utakmicu kod nas. I to tu prvu. I negde to nam je dalo neku, neki dodatni elan, da se konačno pojavimo pred našom publikom i da probamo da pobedimo. Posle toga je, zna se šta se desilo, dobili smo, da kažem, prilično onako lako tu utakmicu, mada je to jako dobra ekipa bila, da se sećam. Onda u Bolonji smo uspeli da pobedimo tu treću utakmicu, gde smo i drugu imali, da kažem, već dobijenu skoro. I praktično kad smo to videli, ko se plasirao na Final Four, to su bile sve četiri ekipe iz naše grupe. To su ekipe bile s kojima smo mi praktično igrali cela sezona i znali smo te ekipe. I onda negde su te, da kažem, očekivanja rasla. Nismo još uvek mislili da ćemo osvojiti. Sećam se da smo priželjkivali sve osim Estudiantesa koji nas je dva puta te godine pobedio, što ne znači da bi ih možda dobili na tom Final Fouru, ali kad smo vidjeli da idemo na Milano, mi smo Milano dva puta tukli te sezone, to nam je bilo isto neki podstrek zašto ne bi to uradili i treći put, tako da eto i treći put smo ih dobili onako u nekoj teškoj utakmici. Čekaj da se vratimo na taj Milano, evo, već je sad čujena ona priča da je o Kićinoj salveti i šta je prognozirao i šta je predvideo pred polufinale, ali za one koji ne znaju, on je napisao ime jednog igrača i rekao Radojici pokojnom Nikčeviću da otvori salvetu kad se utakmica završi. On je otvorio salvetu, bio Mlađan Šilaba, ti si bio ključni igrač te utakmice koju je Partizan, pa ne mogu kažem lako, ne želim da pocenim protivnika, ali bez uzbudljive završnice rutinski je odradio i otišao u finale. Ti si bio igrač koji je obeležio tu utakmicu. Moram kažem da su Koprivica i Stevanović bili praktično prvi centri u postavi koji su igrali najviše i Rebrače i ja smo ulazili povremeno da nadopunjujemo tu neku minutažu. Bilo je dosta utakmica koje nisam ni igrao te sezone, ali je prosto protiv Milana sam uvek, u svakoj toj utakmici protiv Milana sam uvek igrao, što je imali su dominantnog centra tog Derel Dokinsa, Baby Gorilla, s kim je Stevanović pokušavao Stragi da se nosi fizički s njim, pošto je Stragi bio ubedljivo najjači kod nas fizički i međutim to je čovjek bio koji je stvarno bilo nemoguće se rvati s njim na snagu, moralo neke druge metode da se upotrebe i dešavalo se da Stragi napravi brzo neki faul i onda taj koji je neko trebao da uđe da ga čuva, onda sam bio ja, sad ja sa moja 94 kila, ovaj imao nekih 130, nisam sigurno mogao na snagu s njim, nego to na širenje, da? Pa, da kažem, imali smo dobru pripremu za utakmicu i praktično cela ga ekipa sužavala i pomagala na njemu, zato što je bilo nemoguće ga čuvati jedan na jedan, tako da, eto, mislim, uspeli smo da tu utakmicu da ga izbacimo sa pet ličnih grešaka, što je bio prilično bitan trenutak u toj utakmici, jer onda je odmah bilo lakše igrati. Šta je bilo u glavi između polufinala i finala, ima jedan slobodan dan tog dana, a šta na dan finala i šta ste sve radili, da li se sećaš toga? Pa sećam se da je uprava tadašnja na čelu sa Radojicom Nikčevićem i Kićanovićem naučila lekciju iz dana i da je nas igrače držala odvojeno od prijatelja, od rodbine, od navijača, tako da su znali da taj neki mir moramo da imamo unutar ekipe, da ekipa mora bude zaštićena od tih nekih spoljašnjih faktora i da smo bili skoncentrisani i imali smo vremena kad smo ušli u finale da se i odmorimo i da se fokusiramo na to finale. Znali smo da idemo na Juventus koji je te sezone jednom nas dobio, jednom i njih, tako da znali smo da je moguće pobediti ih. U toj nekoj, da kažem, finalnoj utakmici, znate i sami da je bilo maltene koš za koš, da razlike nije bilo neke veće od 5-6 poena. Tako da, eto, na završnicu znate kako je bilo i kako je prošlo. Šta je tebi bilo u glavi tada? Pa sećam se. Kako si ispratio taj šut, taj let, lopta i sve? Pa, pre svega, pre utakmice se sećam da smo bili stvarno smireni, da nismo imali neku tenziju u smislu da moramo. Mi tu utakmicu nismo imali da izgubimo ništa, praktično mi smo bili mladi koji došli smo da se dokazujemo i da probamo da uradimo to što smo uradili.
sećam se baš te priče, to se ponavljalo da je Saša Đorđević pred ono samo predstavljanje ekipe rekao da na drugoj strani je bilo, ne znam, koliko je fotografa, kod nas je došao jedan, dva samo da slika i on je baš pred samu utakmicu kao motivaciju nama svima rekao, evo gledajte sad koliko njih slikaju i ovo, vidjet će posle utakmice koga će slikaju. Od prilike još nam je dao neku motivaciju dodatno, tako da, eto, cijela utakmica je bila tako kako je bila. Ja sam u tom trenutku tog zadnjih šuta bio na klupi, ustali smo svi da vidimo, znali smo da će Sale da šutne, pošto je Danilović izašao s pet ličnih i nije bilo ni vremena za neko dodavanje i neku akciju. Sale koji je ceo život sanjava, verovatno, do tada da takve šuteve uzme i pogodi, stvarno je perfektno izvršio taj šut, u balansu, onako nije, da kažem, posle taj snimak kad se gleda, vidi se koliko je on lepo naskočio, okrenuo se prema košu i pogodio, tako da to ne mislim da je bila slučajnost. Posle tog najvećeg uspeha, Saše su otišle, Željko i Ivo Nakić, Željko je ostao još godinu dana, zanimljivo, naredne godine Partizan nije uzeo ni kup, pobedio vas je OKK Beograd u Sremskoj Mitrovici i Zvezda je u onim finalima sa 3-2 slavila. Pa, sećam se prvo da je nastupile su te sankcije koje nam nisu ni dozvolili da igramo ponovo neka evropska takmičenja, tako da se ekipa malo, da kažem, rasula, ali ostali smo mi koji smo, da kažem, tek došli prethodne sezone i igrali smo dobro i tu sezonu, sećam se, eto, jedan od najvećih žalova u mojoj karijeri. Ja sam osvojio nekih 10 trofeja u svojoj karijeri, ali jedan od tih je trebao da bude i taj kup protiv OKK Beograda, koji smo izgubili nešto na produžetke, ako se dobro sećam, da je to ekipi bio Radović i Bogosavljev. Radović i Bogosavljev, i da je Žižić bio trener i da je... I doktor Maksa, čekaj. Doktor Maksa, jesno. Da njega pomenu, doktor Partizana u nekom narednom. Bila je jedna stvarno dobra ekipa, iskusna, mi smo bili onako prilično mladi još uvek, ali eto, taj trofej smo izgubili, onda posle toga, mislim, sećam se da sam od te 4 godine dve titule domaćeg prvenstva, 3 kupa i taj kup šampiona, to je, da kažem, kasnije sam još jednu titulu osvojio s Partizanom 2003. 2004. Da, posle te 95. usledilo je tvoj odlazak u Beobanku, inostranstvo i svega i onda onaj koji te po znacima navoda vrbovao, te dočekao u finišu karijere, Duško Vujošević u Partizanu 2003. 2003. 2004. Kako je tad to izgledalo? Ko te tada kontaktirao, ko te zvao, ko te vratio? Pa Dule me opet izrazio želju da opet preko Saše Danilovića, koji je tad bio predsednik kluba, da popriča sa onda bi bio voljan da opet igram za Partizan, naravno da sam to prihvatio. Pre toga bio u inostranstvu par godina, tako da negde već 33 godine, koliko sam imao, već polako sam razmišljao da kažem gasi mašinu, a i deca su me već bila porasta, krenula u školu, tako da je bilo dosta više sa tim putešestvijama po Evropi. I ta sezona je bila isto jako dobra, s tim što sam bio najstariji u ekipi, praktično sam služio Duletu da... Šta ti je Dule rekao pred početak sezone? Šta je ti predočio? Šta se od tebe očekuje? Pa recimo, sećam se razgovora da mi je rekao, mislim, to je pošteno s njegove strane, što je odmah rekao šta očekuje od mene, da ne bi bilo nekih nesuglasica tokom sezone. Rekao mi je, tad se Kosta Perović pojavio sa nekih 17 godina i rekao mi je da je Kosta Perović praktično neki projekat kluba koji je budućnost kluba i da će se često dešavati da igra pre mene, iako ne zaslužuje u tom trenutku, što je pravilno razmišljanje kluba koji ulaže u mlade, a poznato je da je Partizan uvijek bio tim koji je razvijao mlade igrače, pogotovo kad je Dule bio trener, jer praktično u to vreme i nije bilo drugog modela da bi klub uopšte mogao da opstane, tako da sam shvatio svoju ulogu i meni je to odgovaralo, zašto bi ja u tim godinama nešto se gurao tu da igram, tu sam da pomognem šta mogu i... Ko je tu još bio od igrača u toj sezoni? Pa bio je Šćepanović, se vratio iz neke povrede, bio je Kecman, bio je Đura Ostojić, bio je Krstić, bio je... To je sezona sa čuvenim
by the way, košem u vrstu Vlade Štefanovića. Slika u klubu baš ona idealna koja je baš zabeležila taj trenutak kad je Štefanović sa nekim poslednjim šutem doneo titulu te sezone, tako da je eto, i ta sezona bila jako uspešna. Kako izgleda kada se okonča karijera? Kako je to u glavi? Kako je teško privući se na nov život? Pa ja sam još godinu dana posle toga igrao u Ukrajini, s tim što sam bio tamo sam, bez porodice, deca su mi krenula u školu, već bila. I trebao sam da produžim još jednu godinu ugovor tamo, kod Zvezda Mitrović je bio trener tamo. Međutim, shvatio sam da supruga sa tada dvoje muške dece nije mogla, da kažem, mogla je sama, ali sam video da nije to, da to nema tu cenu, da treba budeš, pogotovo ja koji sam prilično porodičan čovek, sam shvatio da više gubimo nego sa tim što nisam kući, nego što, da kažem, trčim napolje da bi zaradio neke pare, a porodica vamo trpi s druge strane. Tako da sam bio odlučio da se vratim u Beograd pa da igram još, mogo sam, fizički sam bio, da kažem, dobro i zdrav sam bio, nisam imao neke povrede, tako da sam mogao da igram još sigurno jedno dve sezone. Vratio sam se tad u Atlas kod Džikića, Džikić je bio trener i neka moja ideja je bila da budem kući da igram za te neke uslove koje sam se dogovorio, samo da bi bio kod kuće. Međutim, pred samu sezonu igrali smo neku utakmicu baš u Vršcu protiv Partizana, te neke pripremne utakmice, gde mi je Dragan Todorić prišao posle utakmice i pitao me da li bi mogo da svratim do kluba, ima nešto da pričaju sa mnom. I ja sam tad, ne znajući o čemu hoće uopšte da pričaju, to što mi je ponudio da, pošto je tad bilo upražnjeno mesto poslovnog direktora kluba, da imaju ideju da ja dođem na to mesto i ukoliko je to meni okej da pre podne radim u Partizanu, a popodne da idem na trening u Atlas i da igram kao što je bilo zamišljeno. Međutim, ja sam rekao, ukoliko je Partizan toliko ozbiljan i ukoliko mi nudi tako jedno odgovorno mesto, da ću reći ljudima u Atlasu da prestajem sa igranjem košarke i da prosto mi je bilo, po mojim shvatanjima, nemoguće to tako raditi, da radiš pre podne, a popodne da igraš za neki drugi tim, to po mojim nekim shvatanjima nije bilo korektno ni za jedne ni za druge, onda je bilo pošteno da prihvatim ponudu da dođem u Partizan i da praktično završim karijeru i da prihvatim taj posao. Koliko si imao, 30? 34 godine pune. Ja sam pre toga, da kažem, već bio, završavao sam studije Braće Karić. Nisam, 2006. sam, znači došao sam u klub 15. septembra 2005. Znači prošle je više od 18 godina već sada kako sam u klubu na direktorskoj funkciji, a godinu dana kasnije sam diplomirao menadžment u sportu, tako da je to neka bila i moja ideja da se time bavim posle karijere, jer bilo mi je nekako logično da ostanem u sportu i da sa te pozicije ću možda najbolje razumeti problematiku upravljanja kluba i administracije, svega onoga što prati jedan klub koji je praktično živa stvar, da kažem, tu 24 sata čovjek mora bude uključen u sva dešavanja u klubu i da bude uvijek dostupan današnje vreme, pogotovo na telefonu, da bi se rešavali problemi koji se svakodnevno pojavljuju. Koliko ti je značilo obrazovanje, si akademski građanin, koliko iskustvo, ne samo igračko, nego prolaska kroz različite klubove, različite zemlje, kulture, različite organizacije i sisteme na poslu koji te čeka? Pa značilo mi je puno, pre svega što i neke kontakte koje sam ostvario po Evropi i kad sam posle išao na te neke sastanke u Barcelonu, da kažem, dugo godina smo i tad igrali Euroligu, pa sam sretao tamo ljude koji su iz košarke, to je mnogo je lakše tako nego i kad se pojaviš tamo, svi znaju ko si. Nije bilo te neke uvodne, nekog uvodnog problema da objašnjavaš ko si, šta si, svi su već znali da si bivši igrač, da si prestao da igraš i da si nastavio da radiš taj neki posao koji je vezan za klub.
fakultetska, da kažemo, diploma i ono što si naučio na fakultetu, koliko je bitno, a koliko ipak mnogo više praksa i situacije koje su te čekale i kroz koje si prolazio? Pa ja moram kažem da meni su otac i majka, da kažem, jako obrazovani u smislu da je otac bio doktor veterine, majka arhitekturu završila, tako da to neko obrazovanje koje su oni imali, ne može se porediti naravno sa ovim, jer ovo je ipak neki privatan fakultet koji praktično sportisti su primorani da ukoliko uopšte hoće da završe nešto, da moraju da se opredele za takav neki fakultet, jer prosto nema vremena od obaveza, rekli smo malo pre koliko se trenira dnevno, tako da jako je teško u današnje vreme da se završi, da kažem, državni fakultet, da se ide na predavanja, da se stalno prisustuje predavanjima, tako da svestan sam ja toga da taj fakultet koji sam završio nije tog nivoa, ali opet svaka čast tim ljudima koji su omogućili uopšte sportistima da mogu da se edukuju i da završe fakultet, tako da pomoglo mi je to, naravno, tu sam stvari neke naučio koje nisam znao iz ugla igrača i pomoglo mi je da shvatim kako to funkcioniše i sa druge strane, naravno, sa onda kasnijim iskustvom koje sam sticao kroz razne situacije sam još to nadogradio, tako da mogu da kažem da u današnje vreme, da kažem posle 18 godina, više od 18 godina kako sam tu, sam dosta toga i naučio i praktično čovjek se uči iz situacije u situaciju. Koje su bile najteže situacije kroz koje si prolazio i ti kao direktor i klub, kako je, da kažemo, pribaviti sredstva, obezbediti uslove igračima, treneru? Pa, prolazili smo stvarno kroz neki period gde nije bilo razumevanja od strane države, isto, to mora da kažem, jer pitanje finansiranja sporta kod nas nije ni dan danas rešeno kako bi možda trebalo da bude uređeno. Prosto zavisi od toga da li ljudi koji raspolažu s parama u državi imaju sluha za to ili nemaju. U neko ranije vreme stvarno nismo imali nikakvog sluha od strane države, tako da smo bukvalno morali sami da se snalazimo i naši budžeti su u tadašnje vreme bili, ja možem da kažem, i nekih desetak puta manji nego što su danas. Tako da smo se dovijali, da kažem, više su to neki prijatelji kluba pomagali koji su imali neke svoje biznise gde su prepoznali taj neki naš rad i entuzijazam praktično koji smo imali i u stvaranju igrača preko Duleta Vujoševića koji je tu bio glavni motor za izradu, da kažem, igrača, ajde tako da kažem. Tako da, stvarno je bilo teških situacija, gde smo bukvalno u toku sezone nismo imali sredstva, recimo, za neka putovanja. To je današnje vreme pričati o tome, možda malo nekome i neshvatljivo, ali prosto bilo je tako, bilo je toliko neprospavanih noći da legneš uveč u krevet i razmišljaš kako će sutra da uopšte uspeš da se izboriš s tim da ekipa može da putuje, da dobije neke uslove koji su primjereni Partizanu, tako da uspevali smo na kraju da se izborimo s tim. Bio si igrač, pa si došao u situaciju da te zovu igrači, da te zovu menadžeri, kada će isplata, kada će da se pokrije ovo, kako srediti stan, automobil i ono, kako sve to bilo hendlovati? Naravno, ali negde su ti ljudi s kojima smo mi komunicirali imali su razumevanje za tu situaciju i znali su da ih nećemo izigrati na kraju, tako da to neko poverenje koje se sticalo godinama se nije izgubilo. Ljudi su razumevali da ako se ne naplati sada će se naplatiti kasnije, tako da su nam verovali. Partizan je, da kažemo, eto, kada si ti došao, rastao i rastao iz godine u godinu, osvajali su se Jadranske lige, to je maltene više se nije ni postavilo pitanje, to je postalo normalno i to i domaći šampionati. U Evropi se raslo sve više i više da bi se došlo do Final Foura. Pre toga, Partizan je 2009. bio prvi klub koji je ušao u arenu i postavio rekord Evrolige. Ja se dobro sećam tog trenutka kad ti si bio u Beogradu, mi smo bili u Malagi,
je bila priča, daj da pređemo u Arenu. Da li ti ili neko je rekao da nema što tako, prijavljen je Pionir, mora da se kontaktira i protivnički klub. Ja sam dobio zadatak da zovem Željka, a Toša je zvao tebe, rekao, čekajte ljudi, to treba se organizuje obezbeđenje, prodaja karata i sve to. Ajde da se vratimo na to, sada se ispostavilo na taj istorijski trenutak, ne samo rekorda, nego kao prvi klub koji je ušao u Arenu u istoriji. Jeste, to je neka 2009. godina, mislim da još uvijek u kancelariji kod mene tamo stoji ta slika sa tim rekordom. Mi smo bukvalno imali 5 dana da organizujemo utakmicu prvi put u Areni, gde je Arena tad, da kažem, praktično nije imala iskustva ni sa tim sportskim događajima, bez obzira što je 2005. bilo Evropsko prvenstvo u košarci, otvorena Arena, da kažem, sa tim događajem. Dobili smo zeleno svetlo od Evrolige zato što igrali smo sa Panathinaikosom koji je tad vodio Željko Obradović, gde ta naša utakmica praktično nije uticala na druge rezultate. Odlučivala samo ko je prvi, drugi, ali teško je bilo, će Partizan više od 13 razlike bilo da dobije da bi bio prvi. Jeste, i da kažem, Evroligi je to odgovaralo kad smo i vizirali. I Željko i Pao su prihvatili. Naravno, i to je bilo, kažem, stvarno trebalo brzo organizovati. Problem je bio taj, recimo, što u to vreme to obezbeđenje hale nije bilo naše, praktično morali smo da uzmemo obezbeđenje od Arene. To su ljudi koji su radili praktično prvi put taj događaj i taj rekord koji je napravljen, ja moram da kažem da nikad više u hali nije bilo ljudi, ne zato što smo mi sad nešto to dobro organizovali, upravo zbog toga što je bilo dosta propusta i praktično to obezbeđenje je puštalo ljude da ulaze i sa kartama i bez karata, i kad smo trebali da prijavimo koliko je ljudi u sali, mi smo znali da je tad negde oko 24.000 bilo ljudi u sali, mi nismo smeli to prijavimo, jer tadašnja Arena je zvanično primala nekih 18.500 ljudi i došli smo do te brojke da je smanjimo negde na 22.567. Dobro se sećam da smo 5, 6, 7, takvu brojku smo prijavili, a stvarno je bilo mnogo više ljudi, ali prošlo je sve u najboljem redu i posle toga, da kažem, ta sledeća godina gde smo se plasirali na Final Four. Te godine je bio CSKA, posle toga naredne. CSKA, pa onda posle... Kako je bilo izvaditi onaj ceo prvi nivo 200, gde je kop napravljen na danas najelitnijim, najskupljim mestima i za klupe koje su bile doduše na drugoj strani, zapisnički sto. Eto, i to su neke iskustva. Ja sam gledao sa strane kako je to vibriralo, maltene na ivici pucanja. Jeste, mi smo to, da kažem, hteli smo da stavimo... To je posle toga zabranjeno bilo. Jeste, naše navijače smo hteli da stavimo na jug, međutim na jugu su bile te stolice koje bi se izlomile. Došli smo ideju da poskidamo sve stolice, da napravimo praktično onu skelu, koju smo opet, sećam se da je to Stage Pro pravio tu skelu i da smo tražili sertifikat neki koji može da izdrži taj broj ljudi, gde su nas ljudi uveravali da će to biti u redu kako je bilo na kraju. Upravo zbog toga pričam da je taj broj veći ljudi i ušao, zbog toga što su tu praktično ljudi stajali, to nisu bila sedeća mesta i mogla je stajati mnogo više ljudi tu. Tako da... Ja se sećam, i dilema je bila odrediti cene ulaznica, da li će da se napuni, da je bila dilema da li 500 ili 1000 dinara za nivo 400, i bio je određeno 500 dinara i ispostavilo se, mislim, da je glupo reći da je moglo da se ide komotno na duplo veću cenu da bi se otišlo, jer ja sećam tog jutra isto je bilo iznenađenje što niko nije maltene obavestio policiju, nije bilo barijera, onih prepreka, koliki je bio red ispred Arene koji je išao tada da Raiffeisen banka. Kako je to bilo iznenađenje? Jeste, vladala je euforija, ali pre svega, to moram da kažem, da ta euforija se stvara praktično sa dobrim igrama. Da, svi ono što je na parketu, to je to. Kao što danas imamo isto ovu neku euforiju koja vlada. Osnovni razlog tome je, hajde kažem sad, Željko Obradović i dobre igre Partizana. Da nema toga, ne znam šta, marketing ili ne znam ko već može da radi, ne može da privuče toliko ljudi, i praktično to je stvar koja privlači ljude da dođu, da budu deo tog događaja. Uvek, kada smo, ja kažem, ne samo Partizan, nego u Srbiji, kada se dođe do nekog rezultata, nekog uspeha, uvek ima nešto
što će da zasmeta, da napravi problem. Jedan od najvećih uspeha u istoriji Partizana, za mene najveći uspeh posle vašeg osvajanja 92. odlazak na Final Four, one pobjeda u Tel Avivu i dve u Beogradu, je problem koji je iskrsao sa kartama. Tolika je bila navala, tolika potražnja, a Partizan je dobio, koliki bio tad samo mali kontingent. Mislim da je oko 1000 karata da je bilo, sad manje više nešto 100 karata. Ljudi nisu znali, nisu očekivali, da. Navijači po Evropi, jasne. Još na početku sezona oni putem online kupovine dođu do ulaznica, pa ako njihov tim ne ode, tako oni to posle prodaju, neki preprodaju i zarađuju. Naravno, niko tada nije ni pomišljao da Partizan može da ode na Final Four, nije se čak ni razmišljao da može možda čak da se dobije Makabi. Ali ajde, pre tih karata, je li doprala do tebe priča tada, pošto je Partizan bio onako u krizi, da će Partizan da proda, po znacima navoda, Makabiju, to da ne ode na Final Four, da bi uzao neke novce, jer bi ostala, eto, ja sam slučajno snimio detalj radovanja u Tel Avivu nakon prve pobjede, gde se Toša i Saša Danilović grlaju već to sigurne dve utakmice u areni, jer da nije bilo toga, opet bi bio veliki rebus šta bi finansijski bilo sa klubom. Pa dobro, nije u Partizanu nikad nije bilo... Svi su dobro obavešteni, su znali kao Partizan će pustiti Makabi. Reči o tome da se neka utakmica pusti, mislim, ne bi, da kažem, i ostavljali toliko dugo u Partizanu da nije bilo tako. To što je nama izborena ta utakmica, da kažemo, u areni, što su se Saša i Toša radovali, je podatak da smo mi tada, recimo, za te dve utakmice Makabija uzeli, mislim, po 200.000 evra. Što je tad bilo? To je bilo 10% budžeta. Zato su se oni radovali, što praktično neke pare koje nisi planirao, dobijaš, da kažem, zaradio si i onda možeš da rešavaš neke svoje probleme koje si u tom trenutku imao, tako da sad recimo jedan podatak isto kažem, odlazak u Pariz na Final Four, mi tad koliko nismo imali pomoć države, čak nisu se udostojili ni jedan čarter da nam obezbede, praktično se išlo redovnom linijom i ja se sećam da smo negde oko 50.000 evra potrošili tad na taj Final Four, praktično svojih para, nismo ništa od države dobili. A nagrada od Euroligi bila simbolična? Bukvalno tako nešto. 500.000 možda za cijelo. Tog nivoa, pošto smo bili četvrti, ja mislim da je tako nešto nagrada i bila. Tako da, eto, to su neki parametri u to vreme. Danas je to nezamislivo. Danas ima ekipi obezbeđeno, da kažem, nekih 6-7 čartera u toku sezone. Naravno, to je neminovnost da ekipa putuje čarterom danas, jer znate da je format Euroligi drugačiji i mnogo više utakmica ima, evo sad smo imali duplo kolo, tako da bez tih čartera praktično ekipa ne bi izdržala. Problem koji je iskrsao sa kartama, 1000 ulaznica, kako podeliti, svako za sebe misli da je zaslužan, da je najbitniji. Možda zamisliš danas, u današnje vreme, da ti neko, sad recimo da se plasiramo Final Four. To sam ja razmišljao prošle godine za Kaunas, kad je bilo, isto koliko bi dobili su ulaznica. Isto su nešto, mali broj ulaznica. Kako zadovoljiti sve? Svako se smatra najbitnijim. Naravno. Ali si ti završio na transparentima, na mrtvačkom sanduku, na minut ćutanja za Šilobada. Kako si se tada osjećao? Pa, sigurno neprijatno, ali prosto ja od uvek, dok god sam u Partizanu, radit ću uvek u interesu Partizana i da kažem, ne interesuje me šta neko priča okolo, ako znam da sam potpuno ispravan što se tiče samog kluba i da radim za to da klub dobije ono što treba dobije. Sećam se da sam te godine baš išao po karte u Pariz pred Final Four, gde je vrednost karata bila nekih, to vreme nekih 380.000 evra recimo, tih nekih 1000 karata gde je bilo po sektorima određeno, da sam ja to bukvalno sam u koferu nosio. Sećam se da su ove druge ekipe dolazile po 3-4 čoveka, malo neka obezbeđenja i ja sam to, da ne kažem, sa rukama u džepovima otišao tamo, jer prosto bilo je tako... Dobro, nisu te provalili, ko zna što... U to vreme bila u Zagrebu, to je ona čuvena Kecmanova trojka, ja sam posle toga stigao u Beograd i odnosno sam Vuku Rajkoviću te karte da rasporedi kako je to bilo po tim spiskovima koji su uspeli da se izbore za te spiskove, da budu uopšte na njima. I sećam se da sam tu praktično utakmicu gledao od kuće. Jedini ja nisam bio na toj utakmici
i da kažem, malo mi je žao što nisam bio, ali sam imao dobar razlog što nisam bio, tako da sve to je bilo u svrsi pripremanja tog Final Foura, da se ide na Final Four. Koliko je poziva bilo? Kako odgovoriti ljudima da ne može, da nema? Imaš, bilo je i tebi bliskih ljudi, i prijatelja, i sponzora, i ljudi koji su pomagali, pa jeste, i navijača koji su taj jedan dio tražio bojkot, čak, većam se, bio je fudbalski derbi ovde. Bile su razne urgencije, ali se negde... Da, kažemo, da, i moćnici, i političari, svako je želeo da dođe do ulaza. Ali se razmišljalo da se izađe u susret ovim ljudima i koji su pomagali. Ali neko je morao da otpadne. Naravno. Naravno, teško je to bilo, mi smo tu te spiskove prekrajali, provjeravali, naravno sve u krugu našem najužem, da kažem, to je Saša, Dule, Toša i ja, u to vreme smo najviše oko toga se zanimali, siske pokojni Đorđe Čolović u to vreme, tako da negde, što kažu, naša procena je bila kome izaći u susjet, bilo je jako teško, jer je falilo od karata, naravno, mnogo više. Pomenuo si Sašu kao predsednika, Tošu sportskog direktora, Duleta kao trenera, ti si bio poslednji direktor, kako ste vi kao kvartet funkcionisali? Pa funkcionisali smo stvarno dobro i držali smo se zajedno, što je najvažnije, nije bilo nikad nijednog trenutka i kad se izgubi utakmica ili kad se izgubi nekog utakmica, da neko razmišljanje šta ćemo sad, znači, znali smo da to što radimo, radimo dobro i da to prosto u sportu nekad se izgubi, nekad se pobedi, ali ako imaš dobar pravac i veruješ ono što radiš, a niko od nas nije sumnjao u to da to što radimo je jedini pravi mogući način u to vreme, nismo imali nikakvu sumnju i da kažem, posle utakmica smo ostajali u Pioniru često, dugo tamo da pričamo, da analiziramo, tako da bez obzira da se dobije ili izgubi utakmica, držali smo se zajedno i imali smo poverenje jednim drugim. Neko je nepisano pravilo da posle takvog perioda ili dolaska do nekog nivoa slede problemi i krize. Partizan nije odmah upao u to, osvajali su i trofeje, igrao se i top 8, top 16 2011. 12. Ali kriza je sve više stezala klub. Kako je tada bilo raditi? Šta tada pamtiš sve pre odlaska Saše? Pa jeste, mislim, sam način igranja Evrolige se dosta promenio. Mnogo više stranaca je počelo da igra po drugim klubovima, što je zahtevalo i mnogo više para. Mi kao klub koji je imao najmanji budžet nismo negde ni odgovarali tadašnjem rukovodstvu Evrolige, koji nisu gledali na sportski rezultat toliko. Mi smo trebali tu licencu da dobijemo još mnogo ranije. Kako je bilo, izvini, sad si mi dao šlagvort. Svi su očekivali trogodišnju licencu za Partizan, dobio je Trefl, Sopot iz Poljske. Pa to govori o ljudima koji su tada upravljali Euroligom da nisu gledali kao sportski rezultat nešto što je u sportu najvažnije, da kažem, i neki glavni parametar kako se, da kažem, lepota sporta je upravo u tome da ne pobeđuje uvek onaj koji ima najviše para, nego pobedi onaj ko napravi najbolju ekipu, najbolju hemiju, onaj koji se bori za svoj klub, onako kako se bori u Partizanu, tako da negde smo osjećali da mi njima malo i smetamo, bez obzira zbog tog broja velikog publike koje smo imali, bez obzira na igrače koje smo izbacili kroz istoriju, prosto nisu imali razumevanja za to. Danas je to malo drugačije i mislim da su konačno shvatili da sa idolskom Željka da je to nešto što mora da se ceni i poštuje u Evropi. Kako si ti preživeo, kako si, ili sad, možda iz ove perspektive vidiš sve ono što se dešavalo burnog leta 2015. Saša je otišao, sa Duletom nije produžen ugovor. A jest. Klub je bio ono, bukvalno pred bankrotom. Jest, to su teški momenti bili stvarno, ali negde smo se i da kažem, ja lično sam se zainatio da neću tek tako da odem, da ostavim to, da propadne negde možda sa tim nekim, i na tom smo i uspeli na kraju da nađemo neka rešenja. Prvo se pojavio i Nikola Peković kao neko rešenje, da prelazno, da kažem, pošto nije on sam hteo nešto posle dugo da ostane tu i da shvatio koliko je to sizifovski posao, tako da, eto, i da kažem, sama ta činjenica da u toj nekoj
prelaznom nekom rukovodstvu smo bili određeni Dragan Todorić, ja, Ilija Dražić, Mirko Tišma i nemoj se tim koji je bio pedi, Budimir Kirstović. Da kažem, samo to što smo nas pet određeni tu govori o tome koliko su svi ostali imali poverenje u nas i da su praktično nismo se mi tu nametali, ljudi su prosto zahtjeli da mi budemo ti koji treba da nađu rešenje. Koliko je tebi bilo drugače, koliko neobično toliki godini si sarađivao sa Danilovićem, vi ste kumovi, vi ste saigrački iz igračkih dana, cimeri i sve bili i sada ga više nije bilo? Pa dobro, mislim, Saša je otišao posle toga u Savez, mi bez obzira što imamo toliko blizak odnos između nas dvojice, nikad nismo mešali posao sa tim našim prijateljstvom i kumstvom. Prosto to tako posao mora da bude. Mislim, to je samo neki možda olakšavajući okolnost, što znaš, i ako se nešto naljuti, ako se nešto posvađate, ta svađa neće da bude nešto trajno. Dakle, to je neki trenutni deo posla, što kažu. U svakom poslu se dešavaju takve stvari da nije uvijek sve po tamo. Partizan je bio poznat da su ga nosili uvijek bivši igrači od Kiće, odnosno, ajde da kažemo, pa dobro, i Siske je bio nekad igrač, Siske Čolović koji je s Miketom Đurićem i Rankom pokretao tu priču, pa Kića, pokojni Sava, Rile, kasnije Divac Danilović, ti, Zoran Stevanović je direktor omladinske kategorije, posle tu bio Vlada Dragutinović. Milenko Savović, pokojni. Da, Dragan Todorić, tolike godine bio i Vlada Dragutinović. Koliko je to značilo Partizanu, a opet polako su već došle i nove vremena gde, da kažemo, neka i biznis i marketing priča sve više morala da ulazi u sferu sporta. Ti bar znaš što si diplomirao. Samim tim što se pomerila ta neka granica i u parama, da kažem, i u budžetima, tako da je neminovno da dođu ljudi koji se bave ozbiljno i biznisom, da bi uspeli da donesu pare u klub, da bi klub uopšte mogu da funkcioniše, ali jako je bitno da ta neka struktura kluba ostane sportska i da je tako lakše mnogo da se objasni tim ljudima koji možda i nemaju puno veze sa sportom, koje su stvari praktično normalne u funkcionisanju kluba. Prosto, ljudi koji se nisu bavili sportom nisu navikli da gube, ali prosto u sportu je normalna stvar da nekad pobediš, nekad izgubiš, ali kad izgubiš, naučiš se da to nije nikakva tragedija, ima sledeća utakmica koju već možda da popraviš to što si prošlo izgubio, ali ljudi koji, kažem, se nisu bavili sportom, to jako teško podnose. Tako da je naš zadatak tu isto da im objasnimo kad se neka utakmica izgubi, možda je to dobro zbog nečega kasnije. Danas izvršni direktor, koje su tvoje ingerencije, da li je najbitnija organizacija utakmica? Pa ne samo organizacija utakmice, dosta stvari tu i oko ugovora i oko sponzora i oko uslova nekih i putovanja i smeštaja i mlađih kategorija, ima tu jako puno i sad da kažemo današnje vreme, samo da kažem nekih 15-20 auto, samo službenih imamo i oko toga treba neko da se bavi, onda imamo naš autobus koji isto treba da neko vodi računa i o tome i kako se servisira i kako se putuje i kažem, ima dosta stvari, stvarno ima dosta stvari. Ja sam pomenuo organizaciju utakmice, me interesuje koliko je danas komplikovano, koliko je teško organizovati evroligašku utakmicu u areni. Pa, mislim, šta sve to iziskuje? Iziskuje pre svega neko iskustvo. Sad moram tu da kažem da dešava se da dođu i neki drugi ljudi koji počnu malo da se mešaju u te stvari, a trebalo bi, da kažem, možda više slušati ljudi koji su duže tu u klubu, koji imaju više iskustva s tim, ali da kažem, nekad naš zadatak je da im ukažemo na neke stvari, a sad ne dešava se uvek da prihvate sve naše sugestije, međutim na kraju se ispostavi da to bude tako kako smo mi rekli, ali nije lako, kad tebi dođe 20.000 ljudi, ja se nekad ušalim i kažem, treba svaka 3 dana praviti svadbu za 20.000 ljudi.
ali stvarno... Koliko je teško? Meni se pre, pa da kažem, ljudi su ono u pioniru se malo te ne znali kakva atmosfera, stajanje, sve ovo ostalo, a sada u areni različita struktura ljudi, sedišta, sektora, veći su prohtevi, catering, stajanje. Moram kažem da je i pionir praktično postao prevaziđen sad u ovoj situaciji gde ti imaš toliko interesovanja za utakmicu da je nemoguće igrati sad više u pioniru utakmicu. Arena stvarno mnogo više pruža, međutim, samo organizacija utakmice zavisi od mnogo faktora, da kažem, tu je i obezbeđenje utakmice i ovaj tiketing i čitači karata i policija i žandarmerija i naši ljudi znaju da se dovijaju na bilo koji način da uđu u halu, pa se desi da bude i više ljudi u sali nego što je izdato karata, tako da to su neki problemi s kojima se stalno borimo i nekad uspevamo više, nekad manje, ali ovaj, mislim da tu treba na tome raditi još i u buduće i da praktično obezbedimo ljudima koji plate te karte stvarno skupo, da stvarno i dobiju za te karte svoje mesto normalno i da mogu normalno da posmatraju utakmicu. Kako izgleda bezbednostni sastanak pre derbi? Ko tu dolazi, kako on protiče? Pa, pre svega su uključene, da kažem, policijske snage i žandarmerija. Na tim sastancima najviše su oni prisutni. Prisutni su, da kažem, predstavnici našeg kluba i gostujućeg kluba, tako da se tu iznose neki detalji oko bezbednosti da bi sve prošlo u najboljem redu, tako da to je sad već neka malo rutinska stvar, s tim što se ta neka bezbednostna struktura podiže na najviše moguće nivo. Za kraj, kako vidiš Partizan danas i njegovu perspektivu? Pa, perspektivu vidim jako lepo, pogotovo sa Željkom Obradovićem. Dok god je Željko tu, a to su ove neke posljednje godine kad je došao, praktično je sve unapređeno i sve izgleda mnogo ozbiljnije sa njim, praktično nas i druge ekipe još ozbiljnije posmatraju i respektuju. Drugo, uticaj u Euroligi je mnogo veći nego što je bio sa samim njegovim dolaskom, jer zna se ko je Željko Obradović, tako da dogod je on tu, ja se ne sekiram. Dešavalo se ranije da dok su neki drugi treneri bili da mi u klubu počnemo da diskutujemo, trebalo je ovako ili onako, ali od kada je Željko došao, više niko ne diskutuje o tome, svi znamo da je... Tema manje. Da je klub u dobrim rukama što se tiče te sportske strane, tako da prestali smo pričamo o tome. Šegi, hvala ti na izdvojenom vremenu. Želim ti što više obaveza tipa raspodele loznice za Final Four i kako napuniti, odnosno kako udovoljiti svima za dolazak u arenu. Iz tvojih usta u Božju uši, a što se tiče Final Foura, ne moram da kažem sad, može i bez mene to da se obavi, samo da uspijemo da se plasiramo konačno.